Predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić rekao je u Nišu da će ta stranka podržati Aleksandra Vučića kao zajedničkog predsedničkog kandidata na predstojićim izborima. Smatram da bi bilo nelogično da sada vladajuća koalicija ima više kandidata za predsednika, jer ako smo zajedno, nama treba da bude cilj da naš zajednički kandidat pobedi u prvom krugu. U tom smislu sam i ja predložio da Socijalistička partija Srbije, a tu računam i Jedinstvenu Srbiju, mi podržavamo ideju zajedničkog kandidata naših stranaka sa SNS-om i mi naravno očekujemo da to bude Aleksandar Vučić kao što je to bio i prošloga puta. I očekujemo, mi ćemo ga podržati, znači nećemo imati svog kandidata, on će biti naš kandidat zajednički. Prvi čovek SPS-a dodaje da će na sastanku sa predsednikom Srbije uskoro odlučiti da li će politička kampanja biti zajednička. Moje je mišljenje da je bolje i jednostavnije da idemo svuda zajedno, jer je to za partijske aktiviste mnogo lakše i za kampanju je mnogo lakše, zato što ne morate da vodite unificiranu kampanju. Ovako bismo morali da imamo praktično kampanju za predsednika na jednoj strani i kampanju za našu parlamentarnu ili lokalnu listu na drugoj strani. Dogovor sa predsednikom Srbije o tome da li će se na izbore izlaziti sa različitim listama ili zajedno biće postignut do kraja januara, rekao je Dačić.